Ako ste željni smeha u ovim teškim danima, pa ja znam šta je prava destinacija za vas, Teatar na Brdu. Tamo će večeras biti izvedena premijera predstave Između dva meseca Saše i Stevana Koprivice. Šta možete da očekujete od elegantnog popevača Daneta i energičnog trepera Stoleta? Otkriće nam treper. Dobro jutro, Jovane. Dobro jutro, Nevena. Da, sinoć predpremijera, tako, ili generalna proba? Pa generalna, više generalna proba. I kako ste se pokazali? Interna ekipa. Pa mislim da su svi bili zadovoljni sad. Vidjet ćemo večeras. Večeras je prva, da kažem, publika, prvi put puna sala. Eto, nadamo se da ćemo pobrati neke pozitivne utiske i vibracije. Jeste publika smejala na pravim mestima? Pa jeste. Na očekivanim? Pa dobro sad. Vidjet ćemo kad dođe puna sala, onda ćemo imati nekako pravi osjećaj ovako. Ne možemo još da imamo puni utisak, ali eto, radujemo se. Da. Navikla sam da te gledam u nekim predstavama, čak i u nekim ansambl predstavama u Narodnom pozorištu, igraš u Magbetu, u Zvezdara teatru, Osama u Njujorku, da, Kasaba u Njujorku. Ovde samo ti i Aca Radojičić. Kako izgleda to kada ste samo dvojice na sceni? Pa ja sam igrao već duo dramu sa Mijonom Marković, diplomirali smo zajedno i znam koliko je to teško. A sa Acom je radost da radim. Mislim, već smo radili mnogo zajedno, do duše snimanja. Ovo nam je prva zajednička predstava, ali znamo jedan drugog dobro. Igrali ste u Košarkašima. Jeste, u Košarkašima smo igrali dugo, dugo, dugo. Tako da znamo jedan drugog, poznajemo navike jedan drugog, znamo koliko i šta da očekujemo. Tako da, eto, radost igrati sa Acom i stvarno mi je bio divan proces i sa Stašom i sa Acom i, eto, radujem se konačnom rezultatu. Da. Ono što je u stvari treba napomenuti je da je ova predstava igrala nekada, da je praktično proslavila, ali da je dosta sreće i zadovoljstva donela i Marinku Mađugulju i Andri Milošević i svima onima koji su gledali tu predstavu. S tim da je Staša sad... Ja sam sećam i premijere. Jel da? Da. E pa ja ne, ali znam da je Staša, mislim, rekla nam je da, mislim, u mnogome se tekst razlikuje, tako da malo smo modernizovali u smislu. Prilagodili smo današnje vremenu od tu da ja igram tog folk trepera. To je sad ovo što se dobro prodaje i što dobro funkcioniše. Tako da, eto, Aca igra tog pop pjevača, ja sam folk treper, generacijski jaz, nerazumijevanje između nas dvojice. Mislim da je to zapravo komika cijelog komada i da će ljudima biti zabavno, a na momente i emotivno i tužno i tako. Da. Od čije kritike si najviše onako zazirao? Čiju si najviše priželjkivao? Da. I kakva je bila? Andrija nas je gledao dva puta i dao nam je stvarno neke konstruktivne savjete i nije lako igrati komediju pred Andrijom Miloševićem, ali stvarno pun je podrške i mislim da navija za nas i da on ima tremu večeras kao i mi. Tako da, eto, radujemo se. Mislim da smo uradili dobar posao i nadam se da će predstava da živi dugo, dugo, dugo. Da, komedija je najzahtevniji. Pa jest, zapravo jest. Tu se u stvari mere glumačke sposobnosti, talenat. Zapravo jeste, da, vještina i sve ostalo. Gde si tu video u stvari? U čemu je sadržana ta težina? Pa, pa najteže je zapravo nasmijati ljude. Ajde, mislim, što kažeš ti, upravo tu se pokaže najviše te glumačke vještine i raspona odakle, dokle možeš da ideš. Tako da, eto, večeras ćemo se u tome okušati, nadam se da će biti pozitivno. Da, mislim da sam pročitala negde da je Nikola Simić rekao da komediju treba brzo igrati. Pa da, samo ne treba ni pretjerati. Jesi postigao tu brzinu? Pa evo, nadam se. Došli smo do tog stadijuma da nam je Staša rekla juče malo ipak usporiti. Nemojte bar u šest, ajde spustite u petu. Da, da, da. E pa hvala ti, Jovane, na ovom kratkom, ali važnom gostovanju. Da, eto, mogu da najavim reprize. Naravno, da. 30. maja. 3. juna smo u Novom Sadu, 9. i 24. u Teatru na Brdu, karte na teatarnabrdu.rs. Teatarnabrdu, da, svi znamo gdje, već smo se navikli i dobra stvar je da se niste iselili, nego da ste na tom mjestu gdje smo navikli da vas gledamo. Hvala, Jovane, mnogo je si